Ova hladnija vazdušna masa donosit će nam kišu i pljuskove, a ponegde su moguće i nepogode, zbog čega je na snazi u nekim delovima zemlje narandžasti meteoalarm, uglavnom u centralnim i južnim delovima zemlje. Na temperaturnoj mapi vidimo da smo pod uticajem ovog svežeg vazduha, pa se danas i sutra očekuje temperatura nešto niža nego prethodnih dana. Do kraja dana promenljivo oblačno, mestimično s kišom i kratkotrajnim pljuskovima. Ponegde su moguće i vremenske nepogode. Vetar slab i umeren, severozapadni, u zoni pljuskova pojačan. Najviša dnevna temperatura od 24 stepena na severozapadu do 30 stepeni na jugu.